Predsednik gradskog odbora DSS-a Borko Ilić predstavio je plan te stranke da se ispod Trga Republike izgradi garaža sa oko 450 parking mesta. Ilić kaže da bi vrednost takve investicije bila oko 5,5 miliona evra. Projekat izgradnje garaže bio bi idealna prilika za javno-privatno partnerstvo, čime bi se smanjilo trošenje budžetskog novca ili sredstava parking servisa. Drugi način kako može tako nešto se finansira jeste uzimanje dugoročnog investicionog kredita od strane preduzeća ili od strane grada sa nekim rokom otplate od 20 godina. S obzirom da je to dugoročna investicija, moguće je naći neku od banaka koja bi tako nešto finansirala. Deo sredstava koji se odnosi na učešće u kreditu bi mogao da obezbedi grad u iznosu od recimo 20%, što je nekih 1.100.000 evra, a ostatak naravno bi se finansiralo iz kredita, a kredit bi iz ostvarenog prihoda vraćao parking servis. Otprilike na mesečnom nivou preduzeće bi plaćalo oko 31.000 evra mesečno. Rekonstruisani Trg Republike protezao bi se od Zmajovine gimnazije pa sve do Keja i samim time bio bi najveći gradski trg, od kojeg bi Novosađani imali veliku korist, navodi se u saopštenju DSS-a.